Ja tvrdim da više od 50% lekara. Mnogo više od 50%. Ne mogu sad tvrdim procentualno koliko. Zna šta su vakcine. Pedijatri odlično znaju šta su vakcine. Ogromna većina. Jer oni s tim rade, ali ne smiju ništa da kažu da će izgube posao. Znaš kakva ti to goveđa filozofija? Zamisli ti da prilika slomiš ruku. I ti kad ruka se slomi i ortoped ili kiropraktičar ti namesti ruku, na tom mestu se stvori jedno tkivo, razumeš, da tu kost zaraste. I tu je kost najjača. Tu više ne može, tu je jako teško da na tom mestu, ako ponovno negde padneš, da tu slomiš kost. To je, jer stvori se to, dođe do kalcifikacije i stvori se to jedno tkivo, razumeš, i tu je kost najjača. Sad zamisli, mi kažemo ovako, da bi naša deca imala jake koske, mi ćemo njima da lomimo ruke ovako, razumeš tu, razumeš ruke, noge, i onda da im tu spojimo, da im tu kost ojača, da će imati jake koste. To je ta majmunska, goveđa, satanistička filozofija. Znači ti truješ dete, znači truješ, i posljedice su nesagledive. Dete može da bude zbog tog otrova, može da dobije oštećenje moždanih ćelija, da postane invalid, znači autistično dete. Autizam se nije postao dok nije uvedena masovna vakcinacija protiv velikog kašlja 1946-48 u Americi. Znači, najbolji način da čovjek bude otporan na sve bolesti, da održava higijenu, da čuva higijenu, da ima jak organizam, da ima jak imunni sistem. I onda će organizam biti sposoban da u slučaju da dođe u kontakt sa nekom zaraznom bolešću, da može da se odbrani. Ali ti kad održavaš higijenu, nema nijedna bolest da te zakrči. Ali ti kad ideš da bušiš uši, da praviš body piercing, kad se drogiraš, ti možeš svakakvu bolest. Upražnjaš predbračne odnose i vanbračne, menjaš partnere, mora te zakači polna bolest ili sida ili nešto, razumiješ. Hepatitis i tako dalje. I sad ćemo mi da se vakcinišemo, a nećemo da brinemo o zdravom načinu života. To je ta satanistička goveđa filozofija. Ali to se reklamira, ljudi veruju, svet propada, što je to, znači ja ne pozivam nikakvo nasilje, ni nekakve ustanke, jer hoćete da se uništavate, hoćete, uništavajte se, srećama put, šta sad je. Ali postoje oni koji neće se uništavaju, pustite nas da mi živimo kako mi hoćemo.